Pokondirena tikva, Jovan Sterija Popović. Pred nama je jedno zanimljivo delo, vi imate odlomak neke scene iz ove zanimljive komedije, ali ja se nadam da ćete je pročitati celu, a u srednjoj školi ćete čitati druga dela Jovana Sterije Popovića. Ko je on bio? On je bio jedan od naših, mogli bismo da kažemo, prvih srpskih komediografa, svakako najznačajniji komediograf u 19. veku, koji je u svojim delima ismejao određene mane pojedinaca i društva u kome je on živeo, to je znači Vojvodina, 19. vek, ali moram da vam kažem da su njegove teme univerzalne i da se mogu primeniti i na današnje naše društvo. Šta je on to ismejao? Pa ismejao je pomodarstvo, znači kao u ovom delu, zatim lažno rodoljublje u drami Rodoljupci, tvrdičluk u drami Kirijanja ili Tvrdica i imamo još jednu laža i paralaža. Sad da vidimo da li vi znate šta znači ovo pokondirena tikva. Za koga se kaže da je pokondirena tikva? Svakako ste čuli za Femu i verovatno i znate da Feme postoji u našem današnjem društvu. Pa hajde da vidimo kondir šta je tikva. Kondir je bila jedna vrsta suda u kome se čuvalo vino i neke druge tečnosti koje su se ispijale, rakija ili nešto drugo, a u tikvi se čuvala voda. I sada jedna tikva hoće da bude kondir, u stvari jedna fema koja je, mogli bismo da kažemo, priglupa, prosta, ograničena, želi da bude ono što nije. U duhu one poslovice videla žaba da se konji kuju, pa i ona podigla nogu. Da ponovimo nešto vezano za dramski tekst, pošto smo rekli da je ovo drama. Drama je delo namenjeno izvođenju na sceni, zasniva se na radnji koja se odvija pred našim očima, nose je glumci, nose je u ovom slučaju znači junaci ove drame, najviše ovde Fema i Jevica, vidimo ih u kontrastu, u sukobu, znači sukob je nešto što je dominantno u drami, konflikt, obično imamo jednog junaka koji je protagonista, koji nosi one pozitivne osobine i drugi koji je u njegovoj suprotnosti. Zatim smo rekli da dramu možemo da podelimo na komediju, tragediju i dramu u užem smislu i nas ovde sada zanima komedija. Šta je to komedija? Komedija je dramsko delo koje prikazuje nešto smešno, zasniva se obično na prikazivanju nekih smešnih događaja, ali ne mora samo na tome, može i na prikazivanju nekih ličnosti, kao što je i u ovoj komediji reč, koje se ponašaju u neskladu sa samim sobom. Oni obično žele nešto više, znači njihove želje i mogućnosti nisu u skladu. Isto tako imamo i verbalnu komediju kad su nam smešne reči, a komediju možemo da podelimo na komediju karaktera kad se ismevaju određene mane pojedinca, kao što je ova komedija, komediju naravi gde se ismevaju mane čitavog društva, kao što je pomenuta Rodoljupci, u kome ismeva lažno rodoljublje u Vojvodini u 19. veku, ili komediju intrige ili zapleta, gde i sam zaplet, ono što se događa u drami, komično, smešno, kao na primer kod Branislava Nušića Sumnjivo lice, mada Sumnjivo lice može da bude i komedija karaktere i komedija intrige. Nekad je teško razlučiti i reći da je jedna komedija pripada samo jednoj vrsti. Dalje, šta bismo još mogli da kažemo, da razlikujete humoristično i satirično u delu. Humoristično je, kao što sam već rekla, prikazivanje nečeg smešnog, a satirično je izvrgavanje ruglu, znači prikazivanje određenih negativnih osobina sa namerom da se eventualno te osobine promene, da se na njih ukaže i da se tako one izmene. U ovoj komediji Fema, žena jednog opančara, ostaje udovica i posle smrti svoga muža sve se menja. Ona počinje da se druži sa jednom Sarom koja je uči svemu onome novome što je u društvu. Ona pokušava to da primeni, da nakalemi na sebe i na svoje najbliže
i kao što sam već rekla, u tome ispada smešna. Ovde imate nekoliko odlomaka koji se odnose na delove iz drame. Najpre ide deo u kome susrećemo Femu sa jedne strane i njenu ćerku Evicu, koje vidimo u kontrastu. Da ponovimo, znači Fema je uobražena, pokondirena, izveštačena, pokušava da se ponaša, kako vi to kažete, in, da prihvati sve što je novo, zdravo za gotovo, bez ikakve kritičkog odnosa prema tome. I Evica, koja je njena suprotnost, znači koja je vredna, ona nastavlja da radi kod svoga ujaka, koju novac uopšte nije promenio. Hajde saslušamo njihov dijalog. Devojko, ta valjda nisi sasvim izgubila mozak, ni toliko ne možeš da rasudiš da on moj brat biti ne može. Odnosi se na njenog brata Mitra, koga se ona sada odriče, opovrgava da je brat, jednostavno ne želi da ima brata čizmara. Ko je još video da ja ovako u belo obučena pođem s njime izdrtim i jadnim? Crne mu se ruke, nikakva rezona ne zna. Vidiš, i sama se od njega gadiš. Nije tako, majko. Kakva majka? Valjda mi nije 70 leta. Zar ti nisi čula da kćeri kažu svoje materi mamica? Ali kad sam se ja tako naučila, to te je naučio taj tvoj uja i drugi njemu podobni. No ja tebi kažem, devojko, uči se po modi govoriti ako misliš da ostaneš moja kći. Meni je uja, opet ona uja. Jesam li ti kazala jedanput da on nama ne može biti rod? Šta ćeš kod njega, da mu pereš sudove? Pogledaj kakve su ti ruke. Kukavico, kanda si najgora paorentina. Neka najmi sluškinje ako je rad imati posluge, a ne da mu ti dirinđiš. Ovde vidimo kako Fema ne želi samo ona da se promeni, već želi da promeni sve koji su u njenoj okolini, posebno svoju ćerku, kako je govori razne reči koje ona malo i izokreće. Vidjet ćete i kasnije kada govori francuski, ona zapravo ne koristi pravilno reči. Zatim želi da je potpuno izmeni tako što će izmeniti i njen izgled, a to ne radi samo sa njom, već radi sa svojim slugom Jovanom. I sad ide drugi deo gde se pojavljuje taj Jovan, koji je njen sluga, koji je s njom vredno radio, i sad poslušajte kako ona sa njim razgovara. Zašto ste me zvali? To kaže Jovan. Zvala sam te da ti dam regulu, da ne budeš kao dosad ili kao što su ove drolje. Prvo i prvo, ti se nećeš više zvati Jovan, nego Hans. Zar sam ja konj? Budalo, najljepši pedinteri imadu to ime. Nisam ja pedinter, nego šegrt. Niti je meni otac kazivao da se nemčim, nego da ostanem koji sam bio. Kukavico, to je nobles. Ti nećeš više raditi kao dosad, samo ćeš za mnom ići, mene i najveće madame. Madame, vragi materi, nisam mogla Otojić pogoditi. Njih ćeš u ruku ljubiti i karuca skidati. Ona uči te francuske reči i ne ume da ih izgovori kako treba. Upotrebljava i reč nobles i karuce i madame i druge reči, a zapravo niti im zna značenje, niti može da ih izgovori kako treba. Vidjet ćete na kraju kako je ona obukla Jovana i šta je od njega napravila. U sledećoj sceni, znači nižu se scene, već smo rekli, scene predstavljaju neke zaokružene radnje koje imaju pojave kad se pojavljuje novi lik, i sad se pojavljuje njen brat Mitar, koji ne može da se načudi šta se dogodilo njegovoj sestri, i on zapravo upotrebljava taj izraz s početka, pokondirena tikva. Razgovara sa njenom ćerkom, koja je zabranjeno da ide u Mitrovu kuću, i evo tog dela. Ti ćeš ići sa mnom, ja ne smem ujo u vašu kuću ulaziti. Zašto? Zapretila mi je strašno, zašto kaže da nema brata čizmara. Šta? Ta pokondirena tikva? A što je otac i muž bio, nisu li pošteni majstori bili kao i ja? Hajde ti sa mnom, pa samo neka dođe po tebe, prebiću je oba dve noge.
Znači, on je naziva pokondiranom tikvom žena koja se ponaša u neskladu sa onim što zapravo jeste. Jer pogledajte, ona se sada stidi svega onoga što je bila i svoga rada i svojih najbližih i muža i svoga brata. I sad ide onaj deo koji sam već rekla, kad se pojavljuje Jovan, sada Hans, preobučen u sasvim drugačije ruho, koga Mita ne može da prepozna, jer sad on izgleda potpuno drugačije. I sad pogledajte, ona ne samo što ih je promenila fizički, ne samo što koristi reči koje ne razume i što se ponaša drugačije, ona sada preuređuje i stan. Znači, preuređuje kuću onako kako je to videla u nekim časopisima i kako je njena Sara zapravo pomogla da ona to i uradi i da sada postane popularna i prava gospođa, iako je bila žena jednog opančara. Evo, pojavljuje se Mitar i Jovan. I ona ti je zapovedila da se tako obučeš. Da kako? Ja sam njen pedinter. Sad moram sve drugojačije urediti nego što je do sad bilo. Vidite ovaj orman, napolje s njime, mora soba biti prazna. Zašto kažu da ljudi od mode sve prazno u sobi imaju? Vidite ovaj zid, tu ćemo poređati nekakve golišave ljude i frajle sa razdrljenim grudima i sa nekim klobucima na glavi, gde se na pauni voze. Kreveti moraju doći nasred sobe upored, jedan za goste, a drugi za majstoricu, ova polica i tako redom. Tako se završavaju ovi odlomci koje imate vi u čitanci. Neke od poruka da ne treba imitirati po svaku cenu. Onda da tamo gde uđe moda bez ikakvog odnosa i, kako kaže pisac, rezona, tu nema sloge, nema pravih vrednosti, nema morala. Znači, kada nešto prihvatate što vidite u društvu, nemojte prihvatiti a priori, zdravo za gotovo, prihvatite tako što ćete preuzeti samo ono što vama odgovara. Svako mora biti svestan vrednosti koje on sam posjeduje. Dalje, što bih vam još rekla, obratite pažnju na ove likove, izdvojite ih i naravno navedite njihove osobine. A jedan zanimljiv domaći zadatak koji bi za vas bio jeste da prikažete femu u današnjem društvu. Pa bi naslov tog zadatka mogao da bude: svako vreme ima svoje feme.